Većinski akcionar odlučio je da dodatno dokapitalizuje banku i time obezbedi adekvatnost kapitala, ravnomerno učešće na tržištu i podrži novi menadžment, pošto je banka pokazala znake oporavka. Za akcionare ovo je značajna investicija koja će se dugoročno isplatiti, dok bi druga predložena rešenja značila višestruki gubitak za sve, istakao je Goran Kostić, predsednik izvršnog odbora Razvojne banke Vojvodine. Izuzetna saradnja i podrška Narodne banke Srbije u procesu konsolidacije oporavka Razvojne banke Vojvodine. Ono što je jako važno reći, znači da mi u narednom periodu imamo što se tiče plana konsolidacije, usvojenog plana konsolidacije od strane organa banke, idemo ka promenama, velikim promenama u načinu rada banke, konsolidaciji svih procesa, ubrzavanju procesa u banci, rigoroznoj kontroli kreditnog rizika i onim drugim stvarima koje su smetale u prethodnom poslovanju banke. Juče je Skupština Vojvodine odlučila da se Razvojna banka Vojvodine dokapitalizuje sa 15 milijardi dinara iz pokrajinske kase i na taj način omogući nesmetan rad banke.